priča, reče mi... Dalje Šašićka poslala. Ko je poslao? Šašić, ali možda Željko. Preće Željko Šašić, nego Ivan Šašić. Boki. Srećan praznik, znači... Takođe, Hristos, znači, Vaskrs, Hristos, brate. Vajstinu, znači Vaskrse. Ajde da pročitamo čestitku. Jel vidiš? Sine Bojane, najlepše... Ajde da bismo malo ubrzali. Sine Bojane, najlepše stvari neka ti se dese. Uz poruku drevnu. Neka ti dušu niko nikada ne rani i neka su ti srećni uskršnji dani. Hristos Vaskrs, ljubite mama. Hvala, Kero. Pozdrav za mamu. Srećan je njoj praznik. Ovo isto Bojane sine. Bojane sine, mi smo svi dobri. Mislim da si i ti. Molim te ako možeš da nikoga, podvučeno, iz spoljnog sveta ne spominješ i ne komentarišeš sa bilo kim. Potrudi se da izbaciš ružne reči. Ovo su ti moje molbe. Ne šaljem ti puno stvari, ako treba donećemo. Mi proslavljamo Vaskrs kao i do sada. Beku, ili šta ovde, ne možemo da uhvatimo Nemirna. Beku, jel da? Da. A kada su Beka i Bojana zajedno, ne možeš da ih uhvatiš. Nadam se da ćeš uskoro kući, pa ćeš sve videti. Želim vam da u zdravlju proslavite praznike, pozdravi sve sa kojima se najviše družiš. Ti znaš ko su, Hristos Vaskrs, ljubite mama i svi te pozdravljaju. Hvala puno, hvala moje porodici. Evo paket za tebe. Hvala moje porodici. Želim vam srećan praznik od srca. Tako da pokušat ću da izbacim malo od jebiga, to je Kevo, znaš šta je, znači ulica je učinila svoje. Znači Kevo, znači, šta da nije vam to kažem. Baš tako, znači lako. Hvala puno. Hvala i tebi. Palčice! Jaj, dođi, zvrku mali. E, ajmo sad onako ABC varijanta, šta mislite, da li je... čestitku poslala pod A, porodica, pod B, Alberto i pod C, Era Ojdarić. Dođi. Srećan ti praznik. Hvala, Darko, i tebi. Budi pametna. Izvali. Pa mislim da ne piše ništa. Moji inače ne pišu ništa. Samo čestitaju, tako da... Da. Najlepše stvari neka ti se dese uz poruku drevnu vajistinu Voskrese, neka ti dušu nikada niko ne rani i neka su ti srećni uskršnji dani. Vole te tvoji Milan, Mladen, mama i tata. O, lepo. Mama, tata, Milane, Mladene, volim vas puno. Si nešto lepa, prolepšala si se. Ozbiljno. Jesi, ozbiljno. Hvala ti. Dugo te nisam vidio, možeš opet služiti. Da, pre će biti, onda je to. Šali se. Pa, što se mene tiče, mama i tata mi nikada ne pišu onako, ne, duže čestitke. A što nisu pozdravili Petrućija? Pa ne, ne znam. Ja ne bi očekivao, stvarno. Ne znam, mislim da... Očekivao sam da će biti ono, rešetanje. No, oni se ne mešaju, to oni poštuju moj izbor kakav god daje. Oni su savremeni ljudi koji me vole i poštuju. I tako će biti uvek. Ja sama znam gde grešim, znam sama sve svoje greške, tako da nema potrebe niko da mi piše ovde pa da mi se smete, tako da eto. I samo bih iskoristila priliku, pošto možda moj tata sutra neće gledati, a sada smo u lajvu. Tata, srećan ti rođendan, volim te najviše. Srećan rođendan, gdje je bio? Sutra i majko Vatjević rođendan. Da, naravno, i srećni vam. I tvoje porodice. Ovo su tvoji pokloni, izvoli, kofer sa šminkom je tu. Ti mali, budem li te video sa koferom? Mama, tata, Milane, Mladene, volim vas, hvala puno. Nastavljamo dalje. Za Miroslava Pržulja, direkt iz direkcije Google-a. Da li je ili nije, vidjet ćemo. Ćomi. Pa, sve neke lepe stvari, da vidimo. Srećan ti praznik, živ bio. Da si živ i zdrav, izvoli, da čujemo. Čekaj negde samo da se... Hristos, srećan Uskrs, dragi tata, voli se Sara. Milence, ljubim te puno, nadam se da si mi dobro. Ja sam super, svratila sam u Beograd za Uskrs. Ona to u prolazu, tako ona, pa u Beograd svrati. Pazi na sebe, izdrži još koji mesec, pa se vidimo kad izađeš. Radimo na vikendici, kako si zamislio. Imaš pozdrave iz Rume.
Pozdrav za Saru tvoju. Tata se voli nešto svjetsko, sine gura samo svoju priču i nek bude sve kao iz bajke što smo se dogovorili. Isto smo skresili, srećan uskrs, voli se Snežana. Pa Snežana uvijek, on uvijek kratka i jasna. Verna i odana, tolike godine tako Snežana. Kako stari srce više volim, ne bi se uzmem vremena ovom narodu. Ne znam, ja Snežana ostao po nekim noćnim klubovima vić. Da. I porodicama Bojović, Rakonjac, Božović, Matić i ostalim želim Hristos voskrese i sve najviše u životu. Hvala ti, Mićo, to su tvoje čestitke. Evo ti poklon. Marija Kulić. I samo Stefanu Kariću i njegovu poklon želim sve najbolje za...